moja ideja zapravo jeste, kada god su ti veliki investitori u pitanju, da zaista uvek iznova ohrabrujemo naše mlade Subotičane koji, moram da kažem, imaju jednu dozu rezerve i dozu skepse, računajući na, ajde već, višedecenijsku praksu u ovoj zemlji, da bez veze, bez neke partijske pripadnosti ne možete naći posao, pa onda se često desi da vi imate zapravo jednu situaciju da za raspisana radna mesta se i ne javi, ne zainteresuje veliki broj ljudi unapred računajući da nema nikakve šanse. Dakle, ja želim ovom prilikom da ohrabrim ljude, da zaista kada god čuju da se jedna kompanija otvara, da znaju da je njihova kvalifikacija jedini reper na osnovu kojeg će biti pozvani ili na razgovor ili kasnije primljeni u radni odnos.